Vaša mama je bila mlada, zdrava, lepa, ali nažalost bolest ne bira. Nikad nisam verovala u te prognoze, ali moram da kažem, oni kad su rekli da će živeti još mesec dana, 30 dana je živela. Ja moram da kažem, ja sam bila s njom do samog kraja, ja sam držala za ruku. A ja se sećam, večer pre nego što je vodimo sutradan u bolnicu, ona će sutradan umreti. I ja počnem da plačem kao kiša ispred nje. I ona me pita, onako, bez jedne suze, zašto plačeš? I ja to nje kaže, rekao, zato što nisam provela više vremena sa tobom. Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, sredom u 22 na Blic televiziji.